Sad još imaju tamo oni grobnički sir. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Da, ja. Recite, ovaj, kako vam moram pomoći? Prišli smo za štandve, za Benu Redeju. Ste nam obećali da ćemo imati štand, pa smo prišli vidjeti kada ćete nas staviti. Ja. A dobro, recite mi, ovaj, vi ste to preko interneta, znači senjali se, ne znam na kom mjesto smo vas točno stavili. Ne, kamo ko internet, nismo ništa rekli. Vi ste nam obećali da pridemo samo kad bude rabilo da ćemo imati mjesto. Jel, natječaj vam je bilo na internete, vi se ovaj, javite i onda vas misli da vidimo kada su ovim danima. Vi ste nam obećali, vi ćete imati štand na Beloj Nedelji, vi ste naši ljudi i tako. I sad smo prišli da vidimo da kada ćemo mjesto. Ja, ma kada vidite, na, ne, sve puno. Ali obećali ste. Ja, kako ste obećali da stavite na kalceti, da vunu delaju. Ja, pa nekamo nastavite tu, more tu. Tu, evo, evo, tu je mjesta, evo, tu je mjesta. Ne more, ne, tu je isto zauzeto. Tu ni prideće za one ribe, žon ono stržu. Ja, pa čelani obećao. Je, obećao. Lepo nam je obećao, evo. Ha, ja. Za obećat ne boli hrbat.